Mi smo se pridružili one krivičnoj prijavi koju je podneo tim Nebojše Zelenovića. Vi znate, tamo postoje vrlo konkretni i jasni dokazi od fotografija, snimaka do izjava svedoka. Čini mi se da je petog, kažem, situacija bila još gora. Čini mi se da je petog zbog toga što to nije mogla se radi baš tako na biračkom mestu, nije mogla se radi svuda, to je bilo onako prilično skoncentrisano. I ako pogledate krivičnu prijavu koja je predata, dakle, tužilaštvo za organizovani kriminal, jer se ovdje očigledno radi o organizovanoj kriminalnoj grupi, vi ćete vidjeti da su te stvari koje su se dešavale strašne. Da vi imate jednu potpunu spregu države i kriminala u cilju sprečavanja izražavanja slobodne volje građana. To jest država u spregu sa kriminalcima, sa organizovanim kriminalom, pokušava da spreči građane Šapca, Mačve, Pocerine da slobodno glasaju. Da li na taj način što ih ucenjuje, da li na taj način što im preti, da li na taj način što im nudi asfalt, posao i ostalo, ili na taj način, to je onaj najprimitivniji način, što im daje određenu sumu novca da glasaju za određenu listu. To je nešto što je, pazi, to je i našim pozitivno pravnim propisima apsolutno zabranjeno. To što niko zato nije otišao u zatvor, to je katastrofa.